Pa što se tiče kazni, ja se slažem da budu rigoroznije, zato što je dosta javašluka u saobraćaju, dosta ljudi izgubi u toku godine života malo više pažnje, pogotovo sad letni period, više motociklista. Mi vozači koji vozimo putnička, teretna, da što više obratimo pažnju na motocikliste. Znači, ipak mislite da ove kazne povećavaju bezbednost u saobraćaju? Pa logično je, znači, čim se udari po džepu, svi onda vode računa i o pojasu, i o brzini, i o punoj liniji, i o svemu. Da li se naše navike menjaju usled kazni ili je potrebno malo više svesti? Pa mislim da je pre svega zbog kazni, zato što su izuzetno visoke novčane kazne i da utiče posebno. Pa šta ja znam, ako se popoštuje sve, u redu je. Da, čuo sam. Pa ne verujem, možda u prvom vremenu, a posle to kada će se opet vratiti na isto. Smatrate da se teško menjaju naše navike? Pa navike, ali tako ceo sistem radi, da su neki povlašćeni, neki nisu i onda u krajnjem slučaju to se odrazi za sve. Pa dobro, realno. Da li će to povećati bezbednost u saobraćaju? Pa hoće, što neće, treba da povećaju, treba je da bude takve kazne. Ja sam radio bez pojasa, položio sam 81. vožnju, 25 godina vozio bez pojasa, nije im trebao pojas, sad 10.000 za pojas. Znači 25 godina nije trebao uopšte pojas, u Srbiji bilo manje udesa nego sa što imao.